poprilično složit ćete se sa mnom. Sada je 3 popodne. Meni liči da kreće neki grad da pada. Osvanulo je kišno jutro u Dubaju. Evo prilike za novi video. Zdravo ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u novi video. Dakle, kao što rekoh, em što nas je kiša probudila jutros, također su nas probudile i poruke koje redovno dobijamo od policije u Dubaju, ukoliko je vreme ovako kao što je i danas. U kratkim crtama, dakle, u porukama stoji obaveštenje da bez preke potrebe ne izlazimo napolje. Razlog je kišnica koja je svuda na ulicama, napravljen je opšti kolaps i haos u saobraćaju i prosto da sačuvamo svoju sigurnost i svoju bezbednost, mnogo je pametnije da ne izlazimo napolje i ne izlažemo sebe nekakvom riziku. Međutim, ono što želim kroz ovaj video također da podelim sa vama jeste to da ova kiša koja se sada dešava ovde i nije baš prirodna pojava. Ne znam da li ste čuli na engleskom popularan termin cloud seeding. Ja ću se potruditi da vam objasnim šta to zapravo znači, ukoliko ne znate. Mada ovaj termin nije samo vezan za Emirate, takođe je poznato da se na isti način prouzrokuje kiša u Indiji, Kini i mnogim drugim državama. Ukoliko naravno želite da znate nešto više o tome, možete slobodno proguglati. Međutim, šta se zapravo dešava? Meteorolozi kada uvide idealnu priliku da će uskoro biti oblaka na nebu, oni odluče da pošalju, dakle, jedan avion i jednostavno pilot prolazi ili ti, kako bih rekla, ulazi u taj oblak, ispušta određene hemikalije i na taj način kasnije prouzrokuje kišu. E, to je ono što se upravo desilo ovde i danas iz tog razloga smo, jel te, mi zarobljeni pod znacima navoda ovde, odnosno i nije tako loša prilika. Meni se super sve poklopilo da prosto mogu vama da snimim ovakav tip videa, jer smatram da će vam ovo biti zanimljivo. Kao što već znate, ja na mom kanalu želim da jednostavno delim određene kako činjenice, tako i zanimljivosti o Dubaju i smatram da je ovo nešto do sada neviđeno na mom kanalu i mislim da je jako lepo da, eto, prosto vidite kako ja to danas funkcionišem. Ja ću sada izaći na terasu da vam pokažem kako izgleda situacija napolju. E, dakle, situacija sa terase je ovakva. Ja ne znam koliko je realno ili nerealno da vi to shvatite na videu šta se dešava i kakva je situacija, ali ovo je jako čudno za Dubaj, tako da silazimo dole da vidimo šta se dešava. E, ljudi, čisto da vam pokažem kako je realno stanje. Ja sam htjela da odem do prodavnice koja mi je odmah ovde u zgradi. Mogu da odem i sa zadnje strane zgrade, ali ovo je, dakle, ulaz u zgradu. Kao što vidite, auto se nalazi tu, sve je poplavljeno, ovde se nalazi inače ulaz u restoran, obično je tu baštica gde može da se sedne, nešto pojede, popije. Međutim, kao što rekao, bila je jako velika kiša i prosto sve je pod vodom. Vama je to možda ovde nejasno, ali ovo je regularna ulica i situacija je takva trenutno. Dakle, i parking je poplavljen, što je naravno bilo za očekivati, ali dobro, šta se radi? Naravno, već su postavljene cevi i voda se na taj način izvlači sa parkinga. Evo, čisto hoću da stvarno znate kako je stanje i šta se to dešava, ali naravno da oni odmah rade na tome da se situacija vrati u normalu koliko god je to moguće. E, kao što rekao, idem sa zadnje strane zgrade. Ovde može da se izađe. Ovde je ulaz u parking. Vidite, već su postavljene cijevi. Dakle, izlači se voda. Ali, evo, ovo je realno stanje nakon kiše. Hoću da prošetam još malo, da
kad sam već uspela da izađem, jel te? Da vam stvarno pokažem kako to izgleda. Najbolje je ići bos ukoliko nemate gumene čizme koje sam ja malo pre pomenula. Dakle, zaista je pala velika količina kiše i to je to, mokre su mi noge. Uopšte ludilo, ljudi moji. Dakle, mislim da svih dana kad je padala kiša, ovo je sada vrhunac. Toliko o tome. Dakle, ljudi, najbolji način je izuti se, ići bos. To je to. Vraćam se nazad, idem u ovu prodavnicu koja mi je u zgradi dok me neko opet nije okupao. Dobro je što sam obula papuče, iako sam krenula kao obukla trenerku i mislila da obujem patike, ali super je što nisam. Tako da svakako se ja vraćam unutra sada, ali čisto da snimim sve ovo kad sam već uspela da izađem iz zgrade, jel te? E, dakle, ovdje je ta prodavnica u sklopu moje zgrade, a čisto da obiđem još jedan krug ovdje napred, mada se vraćam opet, idem onim ulazom kojim sam i izašla, dakle, sa zadnje strane zgrade. E, evo, ovo je realno stanje, možete vidjeti koliko je voda duboka. Poprilično, složit ćete se sa mnom. I sad ću ja da se lijepo okupam, bravo. Kakav sam genije, znači nevjerovatno. Ali nema vas. Motorčić stoji tu. I to je to. E, dakle, ovdje sada je ovaj restoran što sam pomenula, stvarno ne bih da idem dublje. Ajde, ima ivicu da stanem nekako. Dakle, tu i odmah iza ovih vrata ovdje se nalazi ulaz glavni u zgradu. I to vam je to, ljudi, vraćam se unutra da operem noge i to je to. Sada, nakon pogledanih snimaka, imate širu sliku svega i znate o čemu pričam. Videli ste da sam ja bila okupana, ne jednom, nego dva puta, ali bože moj, vredi za video, super što sam obula papuče, nisam krenula u patikama, iako sam prvo htjela, jer ono, imala sam trenerku i papuče, malo mi je bilo sve to čudno, ali svakako sam si išla samo ispred zgrade, otišla do prodavnice i želela da vama snimim kako sve to izgleda, jer prosto želim da vidite svojim očima kako je to, iako opet na snimku ne znam koliko može to da bude realno u odnosu na ono što se sada stvarno dešava. Tako da, eto, ljudi, ja želim da se zahvalim na pažnji i isto tako želim da vas zamolim da lajkujete video, da se subscribe-ujete na moj kanal ukoliko niste do sada, jer, mislim, vam je to samo ono, jedan klik, a meni to zaista puno znači. Ja ću pratiti vrijeme šta se dešava napolju i kakva je situacija. Ne znam kada će prestati ova kiša, trenutno ne pada, ali po koja kapljica kreće, iako su rekli da tokom cijelog dana će ono biti padavina, pa neće biti, svakako telefon je tu, poslaće nam poruku, znaćemo da li smo bezbedni da idemo napolje ili ne. Još jednom, hvala puno i vidimo se opet uskoro. Ćao! Ljudi moji, dok sam ja vama snimala, napolju je sada još veća katastrofa. Ne znam koliko je bezbedno da izađem, ali hoću samo malo još da napravim jedan kratak video, iako sam, jel te, odjavila video, ali ovo je skroz nerealno, sada je 3 popodne, dakle, grmi, seva, šta reći, najbolje je definitivno ostati kod kuće, meni liči da kreće neki grad da pada, tako da, ljudi moji, vidimo se mi uskoro u nekom boljem videu. Ćao!